Samo u emisiji Dobar dan domaćine pogledajte kako su u 19. veku živjeli domaćini i gdje su dočekivali goste. Ovo je glavna kuća nekada bila gdje se ovdje okupljala porodica, spremala se hrana na ognjištu. Svakom domaćinu je bitno da mu gost ode zadovoljan i da dugo pamti gostoprimstvo. Evo imamo poklon mnogo lepo za vas. Jaj, evo izvolite košulju. Da budem kao i vi. Kako izgleda gostoprimstvo kod divnih domaćina u Sirogojnu, uz specijalitete kojima je teško odoleti. Užički kraj je uopšte poznat po pršuti, po slanini, po siru, kajmaku, proji, komplet lepinji, kačamaku, pitama raznim. Pasulj koji ćete probati sad, to je na stari tradicionalni način sa slaninom, od šarenog pasulja domaćega. Dobar dan domaćine. Dragi prijatelji, ekipa emisije Dobar dan domaćine nastavlja divan serijal o gostoprimstvu ljudi s ovih naših prostora. A sa željom da ispišemo još jednu lepu stranicu u knjizi Putopisa o gostoprimstvu, danas smo odlučili da dođemo u mesto Sirogojno. U Sirogojnu živi negde oko 650 stanovnika u 220 domaćinstava, a pravi biser ovog mesta predstavlja muzej na otvorenom pod nazivom Staro selo. I to će biti današnja naša destinacija. Kao što i sami znate, kada je u pitanju koncept ove emisije, mi u goste kod naših domaćina idemo nenajavljeni, ali znamo šta je red. Tako da smo i danas našim budućim domaćinima ponijeli malo keksa, tu je i kafa, a tu je i sok. Nadam se da ćemo biti lepo dočekani i da ćete vi imati prilike da vidite da je ovdje pravo gostoprimstvo. Uostalom, ajmo da ne pričamo, nego da potražimo naše buduće domaćine. Idemo. Sirogojno 0116. Još da dodamo da se staro selo Sirogojno prostire na površini od 15 hektara, a sada već davne 1979. godine osnovao ga je Jugoslovenski institut za zaštitu spomenika sa ciljem oživljavanja tipičnog zlatiborskog domaćinstva iz 19. veka. Veliki prostor nema šta, pa nije lako naći domaćina, ali mi smo uporni. Dragi prijatelji, kakva prirodna lepota i to sve satkana na ovako divnom mestu. Usput, istorija, tradicija, kultura. Samo ne znam, nema niko... O, dobar dan! Dobar dan! Poštovanje, ja sam Goran Vasić i radim emisiju o tradicionalnom gostoprimstvu, pa smo danas odlučili da dođemo kod vas nenajavljeni. Dobrodošli. A vi isto, ćete se predstaviti? Ja sam Svetlana Ćaldović, direktor muzeja na otvorenom Staro selo Sirogojno. Baš mi je drago, evo šetam već nekih 10-ak minuta i divim se ovoj lepoti i moram da kažem da je ovo mesto nešto što predstavlja i duh i tradiciju i, da kažemo, deo jedne istorije bogate ovih ljudi sa ovih prostora. Zato mi je drago što sam baš ovdje došao kod vas, što sam vas našao i što, evo, za početak ove naše priče, to je tradicija, da vam uručim jedan mali poklon kada se ide u goste, ponese se ovako nešto simbolično. Dobro nam došli, kaže narod, valja se. Valja se, tako je, tako je. A sve ono što ste prethodno ispričali o ovom mestu, prosto to ste toliko lepo sami zaključili da je meni ostalo jako malo da vam pričam o ovom. E sad, kako naše gledalce, tako i, verujem, nas konkretno zanima, kako je ovdje gostoljublje? Ovdje je pravo srpsko gostoljublje. Znači, nigde nećete biti dočekani kao ovdje. Ovdje se na pravi način izražava upravo to srpsko gostoprimstvo. Jer ovaj muzej predstavlja zapravo kulturu stanovanja 19. veka, jedne veoma široke kulturne regije koje pripadaju ovaj deo Zlatibora, a to je takozvana dinarska kulturna regija. Te i gostoprimstvo je jedna od glavnih osobina naroda ovog kraja dinarskog. Ja prosto ne znam šta je ovdje srdačnije. Da li vi, da li ova lepota ovdje ili ovaj jorgovan, kako je divan i kako lepo miriše. Ja možemo da vidimo ovo ostalo onda? Možete, kako da ne. Hvala vam na gostoprimstvu, idemo polako.
Direktorka Svetlana raspoložena da me ugosti, a u meni je velika želja da saznam mnogo toga o ovom divnom muzeju na otvorenom, gde su izloženi sadržaji i predmeti koji predstavljaju autentičnu arhitekturu i tradicionalan način života ljudi iz 19. veka. Poštovana, draga Ceco, draga domaćice, ponavljam, prelepo je ovde. Koliko vajata, koliko ovih starih kuća. Šta u stvari ovaj otvoreni muzej predstavlja? Ovo je jedini muzej na otvorenom u Srbiji i on pre svega predstavlja narodno graditeljstvo. Mi ovde čuvamo, predstavljamo, sakupljamo objekte narodnog graditeljstva. Ima ih 50 u kompleksu ovog muzeja i ono što je glavno to je kultura stanovanja dinarske kulturne regije u 19. veku. Ono što je naša osnovna obaveza i dužnost to je da kako čuvamo materijalno kulturno nasleđe, tako čuvamo i nematerijalnu kulturnu baštinu kroz razne aktivnosti koje sprovodimo u ovom muzeju u toku godine. Mi se nalazimo u jednom domaćinstvu u muzeju Staro selo koje je zapravo stalna muzejska postavka i to su domaćinstva vezana pre svega za porodične zadruge koje su vrlo često brojale i preko 30 članova jedne porodice. Njihov život je bio organizovan upravo u jednom ovakvom domaćinstvu, u jednoj ovakvoj okućnici koja se sastojala iz niza objekata različite namene. Glavni objekat u ovom domaćinstvu je zapravo ova glavna porodična kuća, ova lepotica koja je stvarno ovako prelepa, takozvana dinarska starovlaška ili zlatiborska brnara u kojoj se odvijao taj porodični život tadašnje porodične zadruge. Znači, život se odvijao baš u njoj, u samo 2 prostorije u kući i sobi. Oko nje su u okućnici uglavnom podizani vajati, to su ove 2 zgrade levo. Vajati su zapravo zgrade za mlade bračne parove. Kada sinovi već stasaju za ženidbu, za njih se grade vajati. U nekoj idealnoj varijanti bilo bi koliko sinova, toliko vajata. To nije moglo uvek da se izvede, ali svakako ih je bilo. Tu je još i mlekar, obavezan deo domaćinstva, jer je ovo pre svega planinski, stočarski kraj, gde je glavna ishrana zapravo je bilo mleko i proizvodi od mleka. Tu je obavezan deo ambar za žito, salaš za kukuruzu, klipu, kokošinjac i privredni objekti koji su uvek van ove okućnice. Ali, s obzirom da ste vi došli sa dalekog puta i da ste vi malo umorni, da treba nešto... Poranili smo baš ovog jutra. Tako je. Ja predlažem da mi krenemo na jedno domaćinsko jutarnje posluženje kako dolikuje ovako dobrim domaćinima kao što smo mi. Biće mi zadovoljstvo. Idemo. Hvala lepo. Razmišljam u sebi, isto bi me i ljudi koji su živjeli ovde u 19. veku pozvali na posluženje, zato je i gostoprimstvo bitan deo tradicije. Poštovana Svetlana, kada sam seo ovde kod vas u ovoj prelepoj bašti, meni više ništa ne treba nego samo da uživam. Pa dobro, uživate u ovom okruženju, u ovoj prirodi, u ovom ambijentu, ali morate da uživate i uz naše posluženje. Kada je u pitanju, ajde da kažemo, Staro selo, šta ovde vi nudite ljudima kada dođe ovde kod vas? Da li postoji mogućnost, da kažemo ovako, punog pansiona? Da. Da, ja sam malo pre napomenula da u našem razgovoru, pri vašem dolasku, da je glavni zadatak ovog muzeja Staro selo da čuva kako materijalnu, tako i nematerijalnu kulturnu baštinu. I naša ponuda u krčmi muzeja je zapravo očuvanje nematerijalne kulturne baštine, očuvanje tradicionalnih jela i pića. Ovde je moguće da se boravi u punom pansionu uz tradicionalno posluženje koje se sastoji iz vode, ratluka, domaće kafe, domaće rakije, čaja od zlatiborskih trava, doručka koji u ponudi su domaće pite sa zeljem, heljdopita, pita sa sirom, crne pogačice koje se mese od brašna, koje se dobije od celog zrna pšenice, zatim kačamak, sir, kačamak domaći. Tako je, domaći kačamak od belog
kukuruznog brašna koje tradicionalno se gaji u ovom kraju, to je zapravo onaj brdski beli kukuruz, zatim proja. A rakijica? Pa projara, rakijica, naravno, živeli i dobro nam došli. Bolje vas našli. Hvala na ovom divnom gostoprimstvu i moram da probam rakiju. Svaka čast. Usledio je tradicionalni zlatiborski doručak. Ovaj kraj je nadaleko poznat po kvalitetnom siru, kajmaku, pršuti, komplet lepinji. Uostalom, slika koju ćete uskoro vidjeti govori više nego 1000 reči. Dakle, Ceco, sada je na redu, kako ovo lepo izgleda ovdje kod vas, tradicionalni doručak po onim običajima kako je to nekada bilo, jel da? Tako je, ovo su sve tradicionalni proizvodi. Užički kraj je uopšte poznat po pršuti, po slanini, po siru, kajmaku, proji, komplet lepinji, kačamaku, pitama raznim. Ova priroda prosto zove da se nešto i pojede. Da. Vazduh je takav ovdje. Pa, gospodine Mlađo, od čega da krenemo? Krenut ćemo od pite, sir, zelje, kopriva. To je... Kažite mi, to kuvarice spremaju, razvlače ovu pitu ručno? Da, na stari tradicionalni način, znači pita savijača od razvlačenih kora. Vidi se, nema šta, da. Dobro. Šta posle preporučujete? Imate kačamak koji se kuva od belog kukuruznog brašna, koji je karakterističan za naš kraj. I tu malo kajmaka, je li tako? Da. Kačamak bez kajmaka i sira. Nije kačamak, je li tako? Nije kačamak, da, upravo tako. Dobro, kako lepo. Miriše, nema svaka čast. Sve domaće sa ovih podneblja, lepota. Dobro. Posle toga da uzmemo malo... Imamo domaću pršutu. Sušeni specijaliteta, sušeni, dimljeni pršut. A pogledajte ovu lepoticu. Slaninica. Sad ćemo da probamo zlatiborsku komplet lepenju koja je isto karakteristična za naš kraj i koja se samo pravi na ovaj način u zlatiborskom kraju i užičkom. A od čega se ona, kako to izgleda? Zlatiborska lepenja, kajmak, jaje i pretop. Kako ovo lepo zvuči. Kako ovo lepo zvuči, da. A kakvog je tek ukusa, da. To će naš poštovani Mlađo nama da ovde. Joj. Prelepo. Uz to sve imate i domaće kiselo mleko koje možete da prelijete preko ili... Kako su lepe ove posudice? Odakle vam ove posudice? Da, ja moram da istaknem da su posude zapravo zlakuska keramika koja je pre 2 godine dospela na UNESCO-u reprezentativnu listu za nematerijalnu baštinu, sa čime se mi iz ovog kraja vrlo ponosimo. I te zemljane posude, ako se slažete, Mlađo, daju taj šmek, je li? Da, ukus, da. Mlađo, zaboravili ste ove čvarke, ali dobro, evo, ja sam se sam poslužio. Jer kažu, ko se stidi, taj ostane gladan. Da. Sada, draga Ceco i poštovani Mlađo, da se ovo ne hladi. Izvolite. Da uživamo u ovim vašim specijalitetima i da pozovemo sve ljude da osete čari Zlatibora baš ovdje u Sirogojnu kod mojih sjajnih domaćina. Hvala vam na ovom divnom gostoprimstvu, da ste mi živi i zdravi. Živeli prijatno. Živeli. I rakijicu da otvori apetit. Tako je. A sada, ajmo da uživamo. Izvolite. Uživajte prijatno. Hvala. Impresije fenomenalne. Ljubazni, gostoljubivi domaćini. I ubeđen sam da ću tek izaći odavde sa lepim utiscima, jer prosto, zahvaljujući ovim mojim divnim domaćinima, drugačije se i ne može. Zato idemo dalje da vidimo šta me sve čeka. Ova televizijska ekipa je došla nenajavljena, ali to nije neka prepreka i neka smetnja za nas. Mi smo uvek spremni za svakog gosta, za svakog posetioca, za svaku ekipu. Nadam se da su njihovi prvi utisci dobri, onakvi kakve mi zapravo i zaslužujemo. Nadam se da će ova emisija imati puno gledalaca, a da će muzej nakon emitovanja imati više posetilaca.
I ubeđen sam da će u starom selu Sirogojno biti još više turista, jer ovde posetilac, pored duha tradicije, može da uživa u prelepoj prirodi, odličnom smeštaju, hrani, a i bogatim sadržajima. Poštovana Ceco, sada se nalazimo u dvorani, da kažemo, ovog vašeg kompleksa, kada je u pitanju staro selo. Ova dvorana je fascinantna, prelepo izgleda. I šta se ovdje održava? Ovdje se održavaju razni programi, razne programske aktivnosti koje muzej ima u toku godine. To pre svega podrazumeva izložbe, promocije knjiga, naučne skupove, seminare, letnje škole i mnoge druge aktivnosti koje, koncerte vrlo često, ako one zahtevaju manji prostor, da je potrebno manje prostora i orkestru izvođačima. Ona se naziva namjerno dvorana jer podrazumeva sve to, ne možemo je nazvati samo galerijom, mada je to jedan divan, fantastičan galerijski prostor, kao što možete sami da vidite. Mi upriličimo izložbe koje su posvećene velikim godišnjim praznicima, najznačajnijim kao što su Božić, Vaskrs, obeležavamo mi i Petrovdan, i Gospođevdan, i Ivanjdan. To je rekonstrukcija običaja koju mi imamo ovde, pa se onda trudimo da sve ono što je u našim narodnim verovanjima, što se i dan danas po selu praktikuje i održava, to ovde predstavimo našim posetiocima. Evo, konkretno, ovde je trenutno vaskršnja izložba, mnogo divnih, zanimljivih detalja, zaista da se čovek i posavetuje i edukuje, tako da ovde vaši ljudi su posetiocima na raspolaganju, jel da? Da, mi u muzeju su zaposleni kustosi, stručnjaci iz muzejske oblasti koji u svakom momentu posetiocima mogu objasniti i kad je u pitanju izložba i kad je u pitanju stalna postavka i bilo šta što ih zanima vezano za ovaj muzej. Ma nema, ovdje kod vas je sve na vrhunskom nivou. Svaka vam čast. Idemo još dalje da vidimo neke stvari. Idemo dalje. Idemo. Moja divna domaćica morala je da obavi važan telefonski razgovor u svom ofisu, pa smo se na trenutak razdvojili i dogovorili da se nađemo ponovo u prodavnici starog sela. Moja divna domaćica Svetlana imala je hitan telefonski poziv i reče da se nađemo u prodavnici. Ali ovdje u starom selu je tako veliki prostor da vidim šta piše ovdje. Aha, evo je, specijalna prodavnica. Da li je ovdje? Da vidimo šta se dešava. Ceco, znam da ste imali hitan telefonski poziv i jedva sam vas našao, ali pročitao sam ovdje piše prodavnica i ovo ovdje što vidim izgleda prelepo. Da, to je naša prodavnica proizvoda starih zanata, biljna apoteka. U njoj su proizvodi starih zanata, onih koji su, nažalost, već pri izumiranju, onih koje čuvamo od zaborava. I ova prodavnica ima, da kažem, dvostruku ulogu. Jedna je da sačuvamo te proizvode, da ih predstavimo posetiocima, a druga je da motivišemo zanatlije da i dalje proizvode te svoje proizvode. I ono što je meni ovako zanimljivo, opet nas vraćate u istoriju. Evo kako su nekada žene izgledale, kako su se oblačile, je li tako? Da. I ono što se meni najviše dopada, mnogo je lepih ovde proizvoda, ali i jedna rečenica koja se pamti. Kaže tamo, dobar ručak mužu daj, pa će u kući biti raj. Da se slažete, drage moje dame? Da, samo da se upoznamo. Sigurno. Ja sam Goran. Drago mi je, ja sam Jelena. Drago mi je, Jelena. I vaša košulja je prelepa, tradicionalna. Ovdje, Ceco, mogu da primetim, pored, ajde da kažemo, ovakvih ajde da kažemo, proizvoda koje ljudi prave, ima i mnogo zanimljivih rakija, zatim zimnica i tako dalje. Tako je, ja sam rekla, to je i biljna apoteka. Doduše, koliko se rakija može svrstati u biljnu apoteku, ali može sigurno, je li tako? Ali ljudi, naravno, pa da. Kažu da je jedna onako ujutru za lek dobra. To smo i mi probali kod vas ovdje, je li da? Jeste, pa. Tu su čajevi, tu je domaći med, slatka od šumskog voća, zatim džemovi, sirupi od šumskog voća, autentično koji uspeva na ovim prostorima, šumske jagode, kupine, borovnice.
razne vrste rakija, uglavnom šljivovica. Dali smo jedan fin naziv, pevačica. Mislim da je potpuno primeren. A imamo i druge rakije sa našim lekovitim biljem, kao što su travarica, lincura, klekovača. Eto, to je. Jel imate neku ideju šta bi ja ovde mogao sebi da priuštim, da bi izgledao drugačije i da bi poneo jednu divnu uspomenu odavde? Pa evo, pre svega, evo imamo poklon mnogo lepo za vas. Jaj, evo izvolite košulju. Da budem kao i vi. Da, da budete kao i ja. Lepo. Odmah se skidam. Odmah se skidam. Nema šta. Hoćete mi pomoći? Dobro. Dobro. Kako ste pogodili moj broj? Vi ste pravi profesionalac, Jelena, nema šta. Nema. Imate sjajne saradnike. Imate sjajne saradnike. Naravno. Evo šajkaču. Sad sa šajkačom. Kakav sam? Ma pravi. Šta mislite, je bi bio ono momak za ženitbu u ono vreme 19. veka? Pa bi. Dobro, onaj, ajde da kažemo, momak koji je zakasnio, ali dobro. Ali može. Čini mi se, Ceco, da mi fali još jedan detalj. To sam vidio tako, to oko novinarsko. Šta? Jer može jedna torbica, jer imam mnogo ovako, da, za poneti. Pa Nije problem, frulica. Jelena. Nije problem, Jelena. Evo da vidimo kako to stoji kada se zakači ovde i onda idemo da obilazimo ovo divno selo. Pa dvojenica. Pa nisam baš nešto muzički talentovan. Pa neka viri isto. Pa nek viri, jel tako? Dobro. Da vidimo kako to izgleda. Znači, kada dođete ovde, u staro selo, dragi prijatelji, možete promeniti svoj način života, verujte mi, za 100%, ako se slažeš, Ceco. Možete se vratiti u istoriju, možete se vratiti kako se to nekada živelo u novim našim prostorima. Aha, jel ovako može? Može, tako, dobro. I evo samo da namestimo košuljicu, lepo. Frulica. I frulica. Ili imate, dame, neku želju? Da. Da kažete šta biste volili da osvira vama? Od izvora 2 putića. Od izvora će sam 2 putića vode strane. Ne znam kojim, Ceco, da pođem, da dođem do tebe, moj Dragane. Sa divnim poklonima od moje domaćice, tradicionalnom košuljom, šajkačom i torbicom, nastavili smo šetnju po prelepom starom selu Sirogojno. Ceco, ne zna čovjek ovdje gdje da gleda i koliko da uživa. A vidi ovo kako je lepo ovdje. Pojilo, tačno za stoku, kao što su nekada ljudi pravili. Od debla. Jeste, ona su pravljena na mestu gdje je izvor. Od celog debla drveta se naprave korita iz kojih je stoka pila vodu. A čobani su bili sa ovih, tako je. A pošto sam ja pravi ovako sada čoban. Tako je sad. Kako osvežava prava izvorska voda. Da se malo umijem, da mogu da nastavim dalje. Nije lak posao čobanski, Ceco moj. Nije. Zaista, od 50 objekata ili bajata u starom selu, ne zna se koji je lepši, ali jedan mi je posebno privukao pažnju, jer su iz njega izlazili prelepi mirisi ukusnog jela. Prosto morao sam da uđem. Dobar dan, pomoz Bog. Bog vam pomogao i niko ti ništa ne mogao. Da će Bog. Dobro nam ti došao. Ja sam Borka. Poštovanje, gospođo Borka, da upoznam i vašu... Možete, to je moja drugarica. Cana, Goran. Da. Ja sam došao da vidim kako se živelo u 19. veku. Da. A ovdje je baš onako autentično. Jeste. Ognjište ili ti soba gdje se zajednica skupljala, je tako? Jeste, ovo je glavna kuća nekada bila, gdje se ovdje okupljala porodica, spremala se hrana na ognjištu, kuvo se kupus, pasulj, krompir, svo povrće, pekao se hleb i tako se nekada živjelo u ovoj kući. Ja sam čuo da se nikada vatra nije gasila u ognjištu. Ognjište se nikad gasilo nije. Kad porodica dođe i naprave kuću i založe ognjište, ono se nikad gasilo nije i to je bilo simbol života ljudi. Dok ima ljudi, ima i vatre. Znači, tako je nekada bilo. Šta ima ovdje, gospođa Cano? U suštini ne tražim, ali ne odbijam. Vidi kako to izgleda. Kako ste me vratili u 19. vek. Duh historije, duh tradicije. A daj malo da ti dam i kupus, a nećeš samo meso jesti. Ja se malo stidim je, znate. Ma ja, more. A ko se stidi, taj ostane gladan, je li tako? Ko se stidi, on ostane gladan, Boga mi tako je. Kažete vi meni, ove današnje mlade devojke, da li bi mogle da žive ovako i da spremaju? Teško. Što?
Ma ne bi one mogle neđu ja uđu u kuću kad je dim. A mi naučili na dim, ja operem oči pa dobro vidim. Boga mi dobro kuvate, to se da primetiti. Dobro kuvamo i pečemo i sve obavljamo šta treba. Eto. Gorane, kako vam je bilo kod naših domaćica pored ognjišta? Mogu vam reći da su fenomenalne. Tako pune duha, tako zanimljive. A usput spremaju svadbarski kupus, evo, on je već ovde sada definitivno gotov, jel tako? Da, skuvali su ga, vidite. A pre toga kažu da su spremili i pasulj koji je ovde. Da. Pa ja ne znam gde nam je naš dobri Mlađa. Sad ćemo Evo ga, naš dobri Mlađa. Mlađo, imate sjajne saradnike, fenomenalne su tamo dame. Hvala, hvala. Naše domaćice su spremile pasulj koji ćete probati sad, to je na stari tradicionalni način sa slaninom, od šarenog pasulja domaćega. Vrlo ukusan, dobar, za miran san i lep odmor. Za miran stan i lep odmor. Da. Pa ništa nam više i ne treba, jel tako? Dobro. Jel možemo kada pojedemo ovaj pasulj, da posle pređemo na svadbarski kupus? Kako da ne, kako da ne. Vi ste veoma nam dragi gosti i poslušajte se sve što želite odaberiti. Vidim da ste se i vi kod nas, košulju ste se ponovili, fino ste se obukli u našu narodnu nošnju i vi volite našu tradiciju. Nego šta, zbog toga i radimo ovakve emisije, da prenesemo ljudima prave one utiske sa terena i sad Mlađo, vi i ja možemo da budemo jedan dobar tandem kao i naše domaćice tamo pored ognjišta. Upravo tako. Pogledajte kako smo lepi. Baš. Da. Sad da skinem šajkaču, ne ide kapa dok se jede, jel tako? Da je stavim pored ove moje torbice čobanske. U koju ćemo spakovati ukoliko nešto ostane od hrane za poneti. Vidjet ćemo. Jako se uvek. Kako ovo lepo miriše, nikad se ne zna. Izvolite. Hvala lepo. Ceco, da nazdravimo u ime ovog divnog druženja i verujem prelepih utisaka koje smo preneli našim gledalcima. Hvala na gostoprimstvu. A onda je usledio pravi gurmanski užitak. Pasulj gus sa slajenicom, baš kako volim. A onda svadbarski kupus spreme na tradicionalan način, koji je još ukusniji sa projom i sirom. Ali to nije bilo sve. Svaka čast domaćini. Nadam se da ste zadovoljni ručkom. Da li je bilo sve u redu? Da li bi se dopalo? Ako kažem da je bilo sve u redu, bio bi skroman. Odlično je bilo. Odlično. Sada ćemo malo da se zasladimo sa pitom jabuke i orasi. Jabuka i orasi. Da. A ove kore, jesu to domaće sve, kako treba? To je sve domaće kore, domaće jabuke, domaći orasi. Domaći. Tako da možete bezbedno da spavate i da odmarate. Hvala lepo, Mlađo. Ovo je kao šlag na torti kada je u pitanju današnje druženje. I preporuka, obavezno dođite, upoznajte ove divne ljude, družite se sa Mlađom koji će vam otkriti sve tajne ovih kvalitetnih specijaliteta koje spremaju ovdje u Sirogojnom u Starom Selu. Svaka vam čast. A sad idem da uživam u piti. Hvala vam. Hvala, prijatno. Kakvo divno iskustvo, kakva još jedna stranica u knjizi Putopisa o gostoprimstvu. Sirogojno, Staro Selo, jedini muzej na otvorenom, ponudio mi je prosto neke stvari koje do sada nisam imao prilike da doživim. Kada sada vraćam film, pa se setim onog ognjišta, evo i gromovi se čuju i prosto oni aplaudiraju na sve ovo što sam ovde doživeo. One dve domaćice koje su mi priredile sjajnu predstavu, ali to nije predstava, dragi moji prijatelji, to je realnost ovde. Da doživite na ognjištu da se u onoj zemljanoj posudi sprema svadbarski kupus koji je fenomenalan. Pa zatim onaj doživljaj u radnji. Videli ste kako su ljubazni domaćini meni poklonili ovu divnu košulju, pa i ovu torbicu, da imamo ovako za uspomenu. A koliko sam zavoleo ovaj kraj, možda ću i zaista postati onako pravi čoban i imati svoje ovce. Pa naš Mlađa koji mi je spremio ovde, evo ga, tu je i pogača, a tu je i proja. Sve imam za put. A šta da kažem o ručku i onom pasulju? Pa kao šlag na torti, ona pita od jabuka. Ne znam više da li sam nešto zaboravio, ali znam
da sam ovdje doživeo zaista sjajno gostoprimstvo i utiske koje ću večno pamtiti. I zato i vama preporučujem, kada krenete ka Zlatiboru, obavezno dođite ovdje u Sirogojno i doživite nešto što se retko gde može doživjeti. Dakle, taj duh tradicije, taj duh historije ovdje je prosto neverovatan. Nemam reći, Ceco. Ovdje je svaki trenutak doživljaj za sebe. Moram ti se zahvalim na ovim poklonima. Kako sam lepo odeven, tradicionalno, u duhu onog vremena što ste vi ovdje i napravili, taj neki 19. vek. Da. Ono što smo ovdje sačuvali zapravo. Da. Drago mi je da nosite takve utiske, s obzirom da smo danas tako dugo šetali, pričali, razgledali. Ipak je vreme da malo odmorite. A kod nas imate i to. Nemam reći. Imao sam napornu radnu nedelju. I čini mi se sad, kada budem ušao u jedan od ovih vaših prelepih apartmana, da ću spavati do sutra. Što bi rekao narod, kao jagnje. Tako je. A evo i kiša počinje. Evo, izvolite ključ, prijatno spavanje, srećan put, dođite nam opet. Hvala na gostoprimstvu i budite ubeđeni da ćemo doći. Sve više kišnih oblaka dolazilo je u Sirogojno. Ušao sam u vajat koji je prelep, čist i ima sve što je potrebno da se čovjek odmori i osveži. Uskoro je krenula da pada kiša, koja nije uspjela da mi pokvari raspoloženje i sjajne utiske koje ću dugo pamtiti iz Sirogojna. Šta više, zahvaljujući kiši koja je donela osveženje i pad temperature, brzo sam zaspao i prespavao veče i noć. Verovali ili ne, probudio sam se narednog jutra, baš odmoran i svež i spreman za nove priče o gostoprimstvu i tradiciji. Ono što je rezultat našeg rada i ono što svima nama koji radimo u muzeju na otvorenom posebno ispuni dušu i stvara posebno zadovoljstvo, to je kada naši gosti odu zadovoljni odavde, a još veće je zadovoljstvo kada kažu da će opet doći. Čini mi se da su ovi naši gosti bili jako zadovoljni svojom posetom i nadam se da će svoje impresije, svoje zadovoljstvo, sve ono što su doživjeli ovde za ovaj jedan dan obilaska muzeja i svega onog što ovaj muzej nudi, sa posebnom emocijom preneti na gledaoce ove televizije i da će gledaoci poželeti da svakako posete ovaj jedini muzej na otvorenom u Srbiji.